Srpskom premijerom filma Svi će ljudi braća biti, slovačkog reditelja Roberta Kirchhoffa, sinoć je u Beogradu otvoren 19. festival evropskog dugometražnog dokumentarnog filma Sedam veličanstvenih. Publika će u MTS dvorani na dan zatvaranja festivala imati čast da pogleda i nedavno završeni film mladog srpskog reditelja Luke Popadića Moja švajcarska vojska. I pomenuli smo do sada već dva veličanstvena, a koji su još pet, danas će nam reći i direktor i osnivač festivala, Zoran Popović, a sa nama je i Luka Popadić, reditelj. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste u ranku. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Dobro jutro, hvala za ovu divnu filmsku najavu. Hvala vam, pa da, u ovom filmskom vremenu, kako živimo ovih narednih dana od sinoć, dakle, recite mi, je li tako filmski sve i krenulo? Kako da ne, zaista smo vrlo uzbuđeni. Čini nam se, baš sinoć sam razgovarao sa autorkom koja je stigla iz Nemačke i koja inače i tamo radi festival. Kako nam se čini da je posle godina korone ovo možda prva prava koja nas vraća u one godine, u pravi život. Glamurozne, u pravi da, život i da festival nekako dobija svoje prave obrise i punu dimenziju. Da, pa zato što do sada su festivali nekako se održavali u toj atmosferi. Znate šta, vraćamo se mi normalnom životu, ali te malo maske, te malo straha, te malo nemojte baš blizu, a sad smo zaboravili tu koronu. Evo i sad su nam zapretili, došla dva nova soja, ali film se probija. Ali nas nisu uplašili, očigledno. Film se probija, bilo je sjajno otvaranje, zaista uzbudljivo, kao iz najlepših dana. I mogu da kažem da je posebno sjajno što su autori gotovo svih filmova sa nama. Da, i divno otvaranje, mislim, kako da vam kažem, veliko ostvarenje. Ja sam ga i u najavi rekla, da, i pomenula Roberta Kirchhoffa, film koji je inače veliku premijeru doživeo u Karlovim Varima. I, ajde sad, ne bih da izdvajam u koji je veličanstveniji, ali me interesuje koje su, jel postoji neka tema koja se prosto nametnula ove godine na festivalu kao najznačajnija, ili su ovde svi individualci i svako ima svoje probleme? Da, pa vidite ovako, naš selektor je istakao, a on je inače jedan uvaženi Danac, jedan od prvih ljudi evropske dokumentarističke scene. Kako su ovi filmovi koji pokušavaju da nam otkriju ono pravo ljudsko lice, ta neka humanistička crta koja postoji u svim filmovima, svakako objedinjuje ove priče. Filmovi koji vas upućuju na to kako je složen život, ali i koliko snage čovek može da ima i u najtežim situacijama, kako se pojavljuju neka fantastična, bajkovita rešenja za junake ovih filmova. Filmovi koji vam vraćaju nadu, koji vas opominju da je život uvek složen i pun neočekivanih situacija, ali da u tom neočekivanom postoji i mogućnost za vas da pronađete nešto što je fantastično. Kad ste rekli humanistički pristup, u kom smislu? Pa, upravo u smislu da, na primjer, ovi će filmovi govoriti o nečem što je razumevanje, pomirenje, približavanje, isceljenje polomljenih odnosa, kako savladati tešku melanholiju koja vas vuče u depresiju. Ali su i to filmovi koji nam, na primjer, pokazuju kako neko ko je doživeo tešku traumu može da bude sjajan, dinamičan, duhovit, čak i zabavan, kao što je u priči koja se neobično zove Auschwitz. To je izgledalo da je jedan jednostavni film gde autorka pravi priču o svojoj majci. I ta majka je zanimljiva prvo zato što je zarobljena agorafobijom. To vam je ona fobija kad ne možete da izađete iz kuće nigde. Pa ta majka ne izlazi godinama.
Ali ona je neverovatno dinamična, živa žena. Vi ne možete da verujete da je ona takva. A onda postepeno otkrivate da je ona jedna od onih koji su preživeli holokaust. I da ona u sebi nosi traume o kojima mi ne možemo ni da sanjamo. I da u svemu tome, u toj borbi te prošlosti i sadašnjosti u kojoj živi, ona je potpuno fantastična i očaravajuća. To je film u kojem uživa, to je kao da je neka vrhunska filmska glumica pred vama igrala neki najzanimljiviji mogući karakter. To je ono što nam se čini da je uzbudljivo. Ne toliko priča o događajima, ne toliko priča o nekakvim fenomenima. Nego o ljudima u različitim situacijama. Tako je. Ljudi u različitim situacijama i ono što je posebno, kako razumeti da je čovek podjednako složen kao sve ovo što nam se dešava i da taj čovek može da bude izvor radosti i saznanja za nas koji pratimo priču o njemu. Moja švajcarska vojska. I sad meni se to čini, s obzirom da je to film koji će biti prikazan poslednjeg dana, meni se čini kao da je to rušenje one iluzije da je Švajcarska zemlja mira, čokolade, lepih stvari. Kakva je ta tvoja švajcarska vojska? Moja švajcarska vojska je film na kome sam ja radio dosta dugo i koji je na neki način moja životna priča, ali i životna priča mnogih migranata i dece migranata. Naime, Švajcarska ima vrlo veliku vojsku i ima taj neobičan sistem gde su svi podjednako vojnici ili oficiri i drže opremu kod kuće, drže puške kod kuće, jedan put godišnje idu na vežbe. I pošto sam ja rođen i odrastao u Švajcarskoj, zadesilo se da ja služim u toj vojsci i da napredujem u činovima i da paralelno sa svojom rediteljskom karijerom postanem kapetan. I sada je... Je li obavezna vojska u Švajcarskoj? Jeste, Švajcarska vojska je obavezna. Koliko traje? Pa, u zavisnosti od čina, znači za obične vojnike traje nešto manje od godinu dana, ali ako vas prinude ili ako vi dobrovoljno odlučite da nastavite, to jest da napredujete, onda dobijete dodatne godine. A jeste vi dobrovoljno ili ste prinuđeni bili da ostane? Pa, za prvi čin sam malo prinuđen, a posle, to jest u suštini sam dobrovoljno napredovao i to je isto deo spleta okolnosti i filma. A kako se to, čekajte, Švajcarci, kako to Švajcarci vas prinude? Kako izgleda ta prinuda? Ako ja mogu da dodam, često i skroman, Lukina priča je jedna vrlo humanistička priča, jedna vrlo lična, duboka, emotivna priča o tome kako Luka postaje vojnik od repera koji nastupa u švajcarskim klubovima, koji apsolutno ne veruje da će ikada dotaći uniformu, kako odjedan puta postaje vojnik, a onda posle toga još postaje oficir. Sjajna filmska priča, teška, emotivna, nešto što je Luku izbacilo iz onoga što je bio njegov reperski život i stvorilo ovog ozbiljnog kapetana švajcarske vojske. Je stvorilo ozbiljnog muškarca, kao što se ovde u Srbiji. Jel ćemo moći to da pročitamo između redova? Nemoj da kakav reper to ideš tamo po... Sigurno ste to čuli. Kakav reper, sad ćeš da se baviš muzikom, daj neki ozbiljni posao. Naravno da ima i toga i ja mislim da je. Ja sam vrlo ubeđen da je meni vojska pomogla na neki način da sazrem u životu. I to je nešto što ja kao i drugi protagonisti filma reflektuju na određen način. To je tema koja se provlači kroz film, ali nije glavna tema. Glavna tema je zapravo taj kompleksni identitet zapadnoevropske nacije. I kao kako mi, kao migranti koji imaju dve domovine, služimo u jednoj vojsci koja je podjednako naša, ali delimično i ne. Pa dobro, vrlo neobično da toliko visoko dogurate
u činovima kao neko ko nije njihov, jel? Pa jesam njihov, ali ipak nosim taj neki srpski arhetip od kuće ili u sebi i to je nešto što... A kako vas oni doživljavaju? Kao njihovog ili kao tuđeg? Pa to je nešto što je vrlo kompleksno pitanje filma i to je nešto što prosto se provlači kroz film i tako da ne mogu to da... Da, to je gotovo glavna tema filma. Imamo tu sreću da nam dolaze još tri oficira švajcarske vojske koji će prisustovati ovom prvom velikom festivalskom prikazivanju filma u okviru ove naše specijalne predpremijere. Čini mi se da će publika biti zapanjena kada vidi majora švajcarske vojske koji nam doleće iz Gane, gde je na diplomatskoj službi u Ujedinjenim nacijama kao pripadnik švajcarske vojske, kao i drugu dvojicu kolega oficira. Čini mi se da je ta priča podjednako i priča o savremenoj Evropi, o tome kako izgleda modern svet, da je ta priča važna za nas, veoma poučna, da možemo da razumemo da ne postoje nepremostive razlike, da je potpuno fantastično kako taj švajcarski sir i čokolada stvaraju švajcarsku naciju uz malu pomoć vojske. U stvari, mnogo toga možemo da naučimo i da vidimo novo. Hvala vam mnogo na gostovanju. Dakle, 19. festival Evropskog dugometražnog dokumentarnog filma MTS Dvorana. Srećno. Hvala vam. Dođite. Biće ovo uzbudljiva projekcija. Zaista velika festivalska projekcija za film Moja švajcarska vojska i divno je što ćemo imati pola švajcarske ekipe, pola srpske ekipe i jedan bataljon švajcarskih oficira na sceni u Domu sindikata. Sve to uživo. Hvala vam mnogo na gostovanju i srećno i nadam se da ćete nastaviti festivalski život i da imate već velike planove. Hvala.